I pozdrav svima ljudi, došli na video. Danas igramo Roblox sa Unom. I danas igramo neku ovdje igricu gdje se nešto udara. Ovdje kao sada nešto udaramo držak. Uno, tu da bi već 150 snage. Ajde idemo neki, ovdje ima free gift. Ja, da, 150. Gle stvarno, toliko ima toliko snage. Kaj je ovo ovdje? Daj, udara se. Sad mi ovdje neko nekog zida. Treba kao da se ruši zid, vjerojatno, tako. Da se ruši neki zid, jer tako. I dobijemo tu jedan win. Gle. Šta se to? Sad piše, sad je jači zid. Šta? A onda imamo ovdje još 500 snage, super. Neko jaja, treba se otvori. Basic win. Šta? Šta je ovo? Da otvorim jaje. Što dobijem? Dobit ću nekog basic cat. Common. Gdje mi je pets, tu equipping, to equiper mi je. Udelio, jedan win besplatno, super. Imam neki spin. Nije još stika spin. Ću udarim, šta je ovo, isto, top udario, treba da se to udara. Glavom, onako bilo 700 snage. To se malo udarilo. Ima neki, to je neki VIP chest, znači ništa do mene. Ja 5 svinova za sljedeću mapu. Pa kupim jedan ovdje, još jedan pet, da bi bio malo jači. Dobro, opet mačka, common. I da završim malo zid. Mora da ideš da... Ej, mora da ruši zidove da bi dobila to. Okej. Dobila sam kurs. Epic. A tu sada se to ruši. Da, ono dobilo je epic iz prvog. Ja sam stvari 2 i dobio sam komor. Dobro, idemo dalje. Neki 3, dobro se evo 3. 3 riborta, pa da se riborte za 3. Sad malo udaram. I dobijemo free giftu uskoro, jako. Ću preći na novi svet. Koliko treba vinova? 5, pa taman 5. Ne, da, taman 5 vinova. Dobro, znači kupim. Ja taman 5 i idem u novi svet. Ok, uključio sam 5. Sad ovdje treba 15 vinova za jaje. Da budem jači. Sam mnogo slab. Andrija, nešto mi se desilo. Šta? Pokupi trofej. Kupila. 2 trofeja odjednom. Ja mogu sad ovdje. Ne mogu ja, to smijem ja već. Sada da se ruši. Šta je s ovim ribertom, koliko treba? Treba 2500 snage da bi se ribertovo. Spin. Mislim ću dobiti, možda dobiti nešto dobro. 250 snage, super. Bolje sam bio pipeta. Wow. Šta se dobiti? 5 snage. Srećnik. A ti? 20 snage. To uruši. Ja kad budem stigao do nekih možda 3000 ću da idem da... Idem ja da rušim. Da. Ne trebam više snage, imam dovoljno. 1700 dovoljno da rušimo, no. Jer ću dobijem mnogo vinova. Onda ću dobijem petove. Kada je petove, onda ću da brzo skupim snagu. Nije tako. Idi bre malo ruši zid da dobiš snaga. Treba malo duže srušimo ovaj zid, ali dobro. On je 12.000 zid. Sad treba da srušimo ovaj zid. Pa da srušimo ovaj zid. To, ovaj zid. 18.000 zid. Ovo ima 21.000 zid. Neki jak zid. Treba da tu srušim. Ima 22.000 zid. Što su ovi jaki zidovi. Da ga završim. I 23.500 zid. Što su jaki zidovi.
Nije mi jasno. Ali dobio se 10 vinova, se dobija. Ovo je dobro. Da kupimo ovo opet. Dobit ću, naravno, vjerojatno komad. Ne, dobio sam uncommon. Da mi invite mi to. Što dobijam 10 snagi po hitu. Što uopšte nije toliko loše. Mislim, vjerojatno je loše, ali dobro. Stavljam tu normalno, skupim snage, bar 3000. Nekih 3000 idem opet. Sad dobijem 14 po hitu. Što za to? Dobijem 18 po hitu. Kad pre toliko 36 finova skupi. Znam. Ovdje. Claim 15 vinova. Gle stvarno. Sad dobijem koliko? Dobijem 20 po hitu. Znači, bolje ja da držim da se... Se rebrtem, a? Neću se rebrtem jer... Šta biće za rebrt? Ovdje rebrt, use strength, neću da izgubim snagu. Neću da izgubim snagu jer mi snaga treba. Jer mislim zašto sam ja to igrao ako se rebrtem i se izgubim. Invest, to. Sad imam 12 po hitu. Sad kad sam skupio 3000, idem opet da rušim. Idem da rušim ovaj zid. Da mogu da prvi živim one shotem. Tako, drugi malo ne već. Možda sad rušim. Dobim tamo 50 vinova. Mislim, kupit ću još jedno jaje pa ću onda skopljam za novi svijet vinove. Ko što se posle dobije? Posle dobije neko... Imam neki Queen Bean, neki pet besplatan za 5 minuta. Dobro. Trebam sad ovo da srušim. Aha. I 90 vinova. Super. I opet, koliko imam? 12 vinova, pa to vam otvaram. Ne, trebam, fali mi još malo da otvaram. Ovdje ima neke rukavice. Gledaj ovo, equip. Što se dilam jače. Ne dilam jače. Ne mislim. Samo rušim, da otvaram još jedan onaj, pa ću da neke 3 sam dobio. You got neka strength boost sam dobio. Strength boost. Dalje. Još 10 sam dobio. 22. Tamo da otvorim ono. Pa još jedan egg. Smijemo? Imamo 3000 snage. Da. Ampak kupio sam rukavice. Pa ga mi tako je loše. Znači, ne koštaju snage. I došliš snagu s rukavicama. Jaj, baš glupost. A dobro, auto punch. Ne to, auto 3. Su malo udara. Imao sam mnogo više snage, ja sam sve potrošio. Svaka mi čas. Dobro, imam spinjena besplatno, nešto ću dajem. Dobit ću... Upravdu ništa. Mislim 3 vina. To je beskorisno. Idemo dalje, što ću dobijem. Zato rekao da se malo skupi snaga. Da rušim, da idem novi svijet. Još malo sam skupio 5000 snage. Dobro, nije baš još malo. Kupi to je slavno. Te rukavice green. Isto imam ja. Skupi 5000.
Samo malo. To skupi za 5000. I sad da rušim zid. To. Da skupim malo 50 ovih... Skupim 50 snagi i to je to. 50 vinova, ja, da bi mogli da idemo novi svijet. I još 10 vinova, i tako još skreću oko neotvoren autopunch. Oladilam 9000. Još neki elite. Samo neki master. Skoro da imam 12.000 sad nešto. Neki W strength. Idem dalje. Godlike. A sad si strašilo sad ništa. Idemo još... taman je New Zone Unlocked. Te onda kupim novo jaje. Idemo ovo jaje. Znači da bi Frozenega. Dobio sam nekog common. D5. Equip, dobro, nije toliko loše. 2000 treba da se sruši na zid. 20.000 za jedan zid. Kako se ti to srušiš? Kako pri toliko rušiš? Plus 50 je dobio tu. Da. To je mnogo. To je super. Gledaj, tu dobio i peta. Ja ću ga zaviti za 5 sekundi. Queen bee. Mislim ga ja. To je equip best. A što on ti povećava kao snagu ili? Pa da. Ću nas dobiti 10.000 pa ću da brzo rušim. Opet spin. Daj mi ovog OP peta. Ništa, 500 snage, ni toliko loše. A za deli giftove sam dobio neki monkey, pa neki napitak, pa 2000 snage, pa neki napitak, pa 2500 trofeja. Što je jako dobro, 2500 trofeja. Skupio sam 10.000, sad mogu da tu šatam ovaj zid. Gotov zid. Sad moram da rušim ove zidove. Da bi dobio 50 trofeja. Ovaj zid ima 80.000. To je mnogo. Ovaj zid ima 100.000. Ovaj ima 125.000. Tu treba se to srušim. Ima 150.000 zid. Ovaj zid ima 200.000. To nikad neće srušiti. Ima 250.000, pa šta je ovo? Pa da bude sam skupio snagu tu. 50 vinova, to je to. Da sam kupio novog peta. Ne treba meni novi svijet još. Tako sam ja slazao novi svijet. Znam. Onda imam i ovog i to kad to ekvipam, to će biti dobro. Tako. Će biti dobro, će biti sjajno. Da kupim sad još malo snage. Što bi bilo dobro da skupim još malo snage da bi... I ljudi, stavimo dalje. Sad da udaram ovaj jack, dobio sam ovaj W. Sad da se malo iskoristi ovo. To je lijepo se iskoristi da što brže bude. I što se više snage dobije. I da se to tu doda. Da se tu suši master, još malo će bude posle master onaj godlike. To je to. A ja stignem posle nešto, ne znam šta je, ni posle godlike ovog.
I tamam 15.000, super. 16.000 snaga, ovo je sjajno. Za minut dobijem 1.500 snage. Malo. Skopi. I gledajte mi bilo to za ovaj video, vidimo se sledeće. Pozdrav. Ćao.